Veliki pozdrav društvo, vi se nalazite na kanalu Mački iz Nemačke. Pogledajte ovaj video do kraja. Tema videa će biti ponovo razlika posao vozača kamiona u Nemačkoj i vozača autobusa. Koje su razlike i šta je iz mog ugla i šta je što sam čuo od kolega, šta se dešava. A razlog tome što snimam ponovo taj video je to što je neko od mojih dragih prijatelja video prosledio mom šefu, od mojih kolega, video prosledio mom šefu u firmi, tako da sam bio na razgovor kod njega i čovjek mi pitao zašto ja snimam video u radnoj uniformi i tako dalje i tako dalje, šta su bile teme videa, tako da ne znam šta je tome nekom bio cilj da mi napakosti ili ne znam ja zbog čega je to uradio, jer ja tu ništa nisam rekao nešto što nije tako, niti sam ja pomenuo firmu za koju radim, niti bilo šta što se toga tiče, ja sam šta čak više u ovoj firmi zadovoljan, to svi znaju, tako da ništa, ja to nisam loše rekao, ne znam zbog čega je taj neko poželeo da mi napakosti ili zbog čega da mi napakosti kad ništa nisam uradio, ne znam šta je bio cilj, ali tako da kolega, hvala ti svakako što si to uradio, to je jako ljubazno tebe, a saznaću kad tad ko je, tako da nije to nikakav problem. Tako da, drugari moji, tema ovog videa će biti posao vozača kamiona u Nemačkoj i posao vozača autobusa u Nemačkoj. Koje su razlike? Pa vidite ovako, pošto imam dosta pitanja, ja sam sad i zaboravio što sam snimao, bio ona dva prethodna, u stvari onih nekoliko prethodnih videa, ali ja uprobaću da se setim pa da napravim ovaj video u svom autu sa svojim garderobom, da mogu da kažem šta želim. Tako da razlike su te što recimo kod vožnje autobusa generalno u razgovoru sa kolegama, znači ja moram i da pazim što pričam jer imamo dosta ozbiljnih ljudi u igri koji me prate, u razgovoru sa kolegama koji su došli ovdje, koji su otišli iz naše firme, razlika u vožnji kamiona i vožnji autobusa je, da vam kažem, velika. Zato što vi kao vozač autobusa imate neke druge odgovornosti, imate neke druge težine, zato što vozite ljude, morate da vodite računa dosta, morate da vodite računa na saobraćaj mnogo, jer u gradu ste non stop. Čak su par kolega rekli da je Reisebus, ja nisam vozio Reisebus, da je malo kao rasterećeni, nisam vozio, stvarno ne znam, ali kažem šta su kolege rekle. I dok kod vožnje kamiona vi nemate taj neki pritisak da vas neko non stop gleda i da vas neko non stop nadgleda, da ste tu u centru dešavanja, vi kao vozač kamiona možda vozite 4,5 sata kao što se vozi autoput, pa stanete negdje, idete u WC ili šta već, napravite neku pauzicu, zapalite cigaru, pustite muziku, kafu, šta već, dok ovde to kod nas ne može, mi smo tu u centru i nema cigara, nema kafa, nema muzika, nema ništa, znači tu smo fokusirani na vožnju, na ljude, na putnike, na saobraćaj, na bicikliste koje nam izleću i to sve, tako da to je neko opterećenje. Par vas mi je pisalo i čuo sam se preko Instagrama koji radite u drugim delovima Nemačke, kao vozači autobusa, neki od vas su zbog ovih mojih videa koje snimam i se odlučili na taj put da krenu da budu vozači autobusa i to mi je drago, znači svako u životu treba da proba šta misli da mu je u redu i da donese odluku. Meni trenutno ovaj posao, kao što sam rekao, odgovara, znači zadovoljan sam pre svega i šta znam, ima svoje težine, kao što sam rekao. Morate da vodite računa mnogo kad budete vozili bus u gradu o svemu. Znači o svemu, dok kao vozač kamiona ste malo rasterećeni. Vama je problem kao vozači kamiona taj uberladen, da gledate da vas ne pretovare i to sve policija, da sve to bude dobro urgurtovano, utegnuto, zategnuto, ali s druge strane imate neki, niste toliko u glavi nategnuti kao mi, vozači busa. Dok s druge strane mi smo čisti, vi se tu isprljate, ovamo mi smo čisti, znači nosimo lepu uniformicu i to sve, tako da generalno to nas ne muči nas to, da recimo oni koji voze cisterne pa dizel tamo, da im se prospe dizel, da su smrde, da nešto ne radi, da funkcioniše, mi tih problema nemamo. Mi jedine probleme koje imamo kao vozač autobusa, to možda bude vrata da ne radi, eventualno kvarovi na vozilu koji mogu da se desi tehničke prirode, ali dobro, to se sve rešava. Dok recimo vozač, da, kod kamionđe je problem smene, definitivno su problem smene, zato što se radi od ujutru, rano, 4-5 ujutru, nekad i od 3, zavisi ko šta radi,
i radi se do 5-6 popodne, nekad se radi o 4 do pola 3, sve zavisi koja je firma i kako, ne mogu da kažem da je to, ali uglavnom za vozač kamion, ono što sam ja vozio i što sam u razgovoru sa kolegama video, niko nije radio manje od 10, 12, 13 Arbeitsstunde, znači radnih sati, od toga vožnje bude nekih 6, 7, 8 sati, sve zavisi, otprilike pričam plus minus, sve zavisi koja je firma i koja se rute voze. Dok recimo kod nas, za vozača busa u ovoj firmi gde ja radim, mi imamo smene odlične, to su smene od 8 sati i kad se te smene završim idemo kući. Dok recimo vozači autobusa u celoj Nemačkoj koji rade kod privatnika, oni imaju smene, tako sam čuo, 12, 13, 14 sati, Arbeitsstunde isto, vožnje imaju isto tu negde 6, 7 sati, šta znam, otprilike 8 sati vožnje sa nekim geteilt pauzama, podeljenim dinstovima i pauzama između, tako da ljudi budu i 200 i nešto sati voze mesečno, ali kaže da prime i solidnu platu. Za to nisam u toku, to prenosim reči što su rekle kolege s kojima sam pričao, koji su to radili. Tako da, recimo Švajcarska isto, ako se upadne u državnu firmu da se radi, tu ljudi mogu da rade 8-10 sati, koliko već taj neki prekovremeni rad, dok recimo znam par kolega koji su otišli da rade i da voze u Švajcarsku i oni rade mnogo više, oni rade, boga mi, 12-13 sati svakog dana. Tako da celokupna ta priča volana i šofera, čisto da znate, je neka žrtva koju čovjek mora da podnese, odnosno da on bude taj koji će tu da vozi, a da žena recimo kući pazi dete i to sve dok dete malo ne poraste, čisto da znate o čemu se radi. Verovatno i na našim prostorima se isto tako vozi, tako da to ništa nije novo, ali čisto da znate da su ti radni uslovi i ole slični što se tiče kod nas po pitanju satnice, koliko ćete da provedete u kamionu i to sve. Tako da što se toga tiče, kažem opet, može da se fino zaradi u bilo kojoj branši ako zabodete u dobroj firmi, da možete lepo da živite pristojno. E sad što ćete da budete malo više od kuće na poslu, to je jednostavno tako. U Švajcarskoj sam čuo da se još više radi i da su još više ljudi na poslu nego u Nemačkoj, da su više odvojeni od porodice i muž i žena, i čuo sam da moraju da rade dvoje da bi mogli da plate stan, hranu i to sve. To je ono što nas mnogo kolje ovde u Nemačkoj, što nemamo svoje stanove koje nećemo da plaćamo, nego i kad bismo kupili stanove uzeli bi na kredit, pa bi to isto morali da plaćamo, tako da tomu isto dođe. Tako da stavit ću pauzu samo sekundu da vidim nešto. Da, odgovor na vaše pitanja, neto bruto plata kolika je u poslovima kamionđije i vozača autobusa, pa drugari moji, to je sve, to ne možda budemo da kažemo da je to, da obuhvatimo celu tu temu sa jednom platom. To je sve zavisi od firme do firme, kako se dogovorite, koliko iskustva imate i koliko će ko da vam da. To je jednostavno tako. Osim onih firmi koje imaju ugovor državnih firmi, znači gradskih firmi koje plaćaju tamo po nekoj tarifi, to je drugačije. Znači kod privatnika možete se dogovarati za satnicu. Otprilike ono što sam ja čuo, satnica kod privatnika se kreće od nekih 21 do 22 evra bruto po satu. Bruto neto možete da pogledate na internetu, kucajte gehalt.de, znači i tu će da vam otvori kalkulator bruto neto zarade, gde možda unesete parametre, koliko je mesečno ako primate ili koliko godišnje ako primate, koliko deci imate, tamo pogledajte, ispunite, onda ćete da vidite koliko bi otprilike trebalo da vam ostane neto plata, koja ste poreska klasa i to sve. Dok recimo, Da, to je ono. Dok recimo ako imate, da vidite na internetu, dosta vas me je pitalo, videli su na internetu da stoji, sad znam tamo, 3200, 2800 evra mesečno, to vam je ljudi bruto plata. To vam je bruto plata i onda izračunite ovako da vidite koliko će neto da vam ostane, onda proverite tamo koliko vam bude koliko će vam biti na kraju meseca, da znate da li se uklapate ili se ne uklapate. Tako da, to je to. Eto, da ne dužim video, 10 minuta će da traje. Šta znam, probajte sve u životu što mislite da treba da uradite. Probajte. Jedan život imamo, ljudi moji, ajde probamo sve što mislimo da treba da uradimo i čuvajte se dušmana. Pozdrav do sledećeg videa od Peđe Golovića.